Dobroveče i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite sada već slobodno mogu da kažem tradicionalnu hroniku salona knjige i grafike ovde iz sportske dvorane Kej. Dakle, pretpostavljam da ste i sami navikli da televizija Pirot tokom trajanja salona knjige i grafike organizuje i našu hroniku gde vam predstavljamo sve one najinteresantnije stvari koje se dešavaju ovde. Kao i svake godine, glavni organizator Dom kulture pripremio je uz pomoć Narodne biblioteke koja je suorganizator ovde pres centar u samoj hali i tu se održavaju brojne promocije. Sinoć je održano i svečano otvaranje, to ste mogli da pratite i u direktnom prenosu na regionalnoj televiziji Pirota. U večerašnjoj hronici moći ćete da vidite i kako je proteklo knjiženo veče koje je bilo posvećeno Vladanu Matijeviću, jednom od zaista najznačajnijih savremenih srpskih autora, čoveku koji je i ove godine osvojio jednu značajnu knjiženu nagradu. U pitanju je Beogradski pobednik za njegovo najnovije delo, roman Pakrac, i jedan od zaista najinteresantnijih romana koji se pojavio tokom prethodnih nekoliko godina na srpskoj književnoj sceni. I danas je naravno nastavljen život na salonu knjige i grafike, a kao što i sami znate, Dom kulture i biblioteka organizuju i ona druženja sa decom, pa se tako Aleksandar Janjušević danas družio sa decom iz osnovnih škola Sveti Sava i Vuk Karadžić. Moći ćete da vidite priču i o tome, a naravno tradicionalna nagradna igra i ove godine u organizaciji organizatora. Sve u svemu, dosta razloga da i ovoga puta ostanete uz program Televizije Pirot. Dakle, kao što ste mogli da čujete u generalnoj najavi, 25. salon knjige i grafike otvorio je Vladan Matijević, ovogodišnji dobitnik nagrade Beogradski pobednik. Predstavljen je njegov roman Pakrac, jedan od zaista najinteresantnijih romana koji se pojavio u skorije vreme u Srbiji. Održano je jako interesantno i posvećeno knjiženo veče, pa vi pogledajte kako je sve to izgledalo. Zaista na moje veliko zadovoljstvo, 25. salon knjige i grafike otvorio je Vladan Matijević, jedan od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca, dobitnih praktično svih književnih nagrada koje se dodeljuju u našoj zemlji za stvaralaštvo. Podsećam vas na Ninovu nagradu i naravno aktuelni pobednik, kako već stoji ovde na samoj knjizi, nagrade Beogradski pobednik. Ali pre nego što popričamo o samoj knjizi, voleo bih da pomenemo i Gorana Petrovića, verovatno jednog od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca, koji je preminuo pre desetak dana, koji je rekao da pisac zaista ne treba da se osvrće na nagrade, zato što literatura nikada ne sme da bude neko takmičenje, tamo nema pobednika i pobeđenih. Pa kakav je zapravo vaš osjećaj prema nagradama? Pa upravo tako. Nagrade su dobre i ja kad sam bio mlad mislio sam da su stvari dobre za mlade pisce, zbog toga što tad skrenu pažnju na neki glas koji dolazi, na neku poetiku novu, i da je zato dobro i jesu zato dobre. Sada kada sam već pisac koji je dosta toga stvorio i kada sam u godinama, mislim da je dobro i kada pisac u godinama dobije nagradu, zbog toga što činjenica je da se čitava jedna književnost vremenom menja, da dođu drugi ljudi, drugi čitaoci, drugi i prosto drugi svet, drugi zakoni, drugi običaji, i onda je zanimljivo, u stvari dobro, da pisac vidi da je i sa tom mlađom generacijom i čitalaca i kritičara u stvari ostvario neki kontakt i da u stvari njegova literatura nije se survala kao svet koji se survao i promenio, već da i dalje traje. Zbog toga je svega dobro nagrade. I nagrade su prvenstveno dobre za knjigu, jer kada neke, ne sve nagrade, ali da kažem jedno desetak nagrada koje se, kada knjiga dobije jednu od tih nagrada, knjiga odjednom postaje čitanija, vlada veće interesovanje, ona je pod reflektorima, i to je jedino ono što je dobro od nagrada. Kada sve to prođe, u stvari nagrade nisu toliko bitne. Bitno je šta je se uradilo i bitno je da li to traje, i u stvari to je to. Nagrada je bitna u tom trenutku i u
tih nekoliko, da kažem, meseci i godina, ali već posle godinu dana je mnogo pisac okreće iz početka nekom novom delu i to novo delo ga interesuje i sve šta je bilo ranije i šta je stvorio i da li je nagrađen i nije nagrađen, u stvari to mu je nebitno i praktično na samom je početku, ponovo je ovaj pisac koji počinje od nule. Dakle, ova knjiga je dobila ovu nagradu, ali ono o čemu bih volio da popričamo, dakle, postoje brojne knjige koje su velika književna dela koje su prepoznatljiva i po samoj prvoj rečenici. Ja zaista nisam kritičar, samo sam ljubitelj i volim da čitam knjige. Kada sam čitao knjigu i čim pročitate tu prvu rečenicu u ovoj knjizi, vi zapravo vidite o čemu se radi. Rečenica je zaista upečatljiva. Rečenica glasi, rešio, i odmah sam je zapamtio kad sam je pročitao, dakle, rešio sam Pepi nekog da ubijem. Ova rečenica zaista oslikava atmosferu ove knjige koja je poprilično zastrašujuća. Pa na samom početku želim da vas pitam, jeste gradili ovo delo na osnovu ove rečenice? Kako je nastala zapravo čitava ova priča oko Pakraca? S jedne strane, nastala je lako ako uzmemo da sam ja ovu knjigu pisao 2,5 godine. Obično pišem knjige po 3-4 godine, neke sam pisao i 5-6 godina. Međutim, s druge strane, nastala je lako ako uzmem samo taj period pisanja, ali ja sam tu knjigu, za razliku od sve moje prethodnih, ja sam napisao još 7 drugih romana, ovo mi je 8. i 2 knjige priča i knjigu eseja. U stvari, ja sam pisao, napišem knjigu, prvu verziju, pa onda pišem iz početka prema toj, pa prepravljam, pa unesem u kompjuter, pa odštampam, pa na to odštampanu ponovo pišem novu verziju i tako dalje. Takav mi je proces rada. Što se tiče ove knjige, ona je nastala dosta drugačije. Ja sam nju pisao u glavi, ja sam neprekidno o njoj razmišljao i dosta dugo sam je razmišljao o tom glavnom i onako od svemu tome i onda praktično praktično sam je napisao dosta, da kažem, lako, ali s tim što sam je već imao celu u glavi. Ali ta rečenica jeste jedna, da kažem, od prvih rečenica. To u stvari prvo poglavlje, knjiga ima 8 poglavlja, ali to prvo poglavlje je prvo završeno 100%. Kažem, ranije su moje knjige, napišem celu knjigu, pa pišem iz početka drugo, treće verziju, a ovo sam napisao odjednom, znači prvo poglavlje sam napisao praktično zadnju verziju, pa sam pisao dalje. I ta rečenica je jedna od prvih, ali znam kad sam pisao, bilo je tu još nekih rečenica. Sećam se rečenice koja je u tom prvom poglavlju, glasi nešto: svi veliki narodi su počinili velike zločine, rekao je naš komadant, ni mi ne možemo biti stalno lovina. I to je jedna od tih prvih rečenica koja je u stvari možda definisala tog mog glavnog junaka i tu atmosferu u tom romanu. E sad, ono što je takođe karakteristično za ovog glavnog junaka, koji je izraziti antijunak, dakle, u ovom romanu je njegovo veliko interesovanje za film. Ja sam vam malo čas i rekao kada smo pričali o tome, da nekako po atmosferi, film koji se, pominju se brojni drugi filmovi u samom romanu, ali film koji, pominje se Joker, na primjer, na Joker u velikoj meri je ta atmosfera podsjeća u ovom romanu, ali ne pominje se, na primjer, Taksista, a Taksista je meni nekako sada prva asocijacija na sve to. I drugi veliki film koji se ne pominje, to je film Olivera Stona, Rođene ubice, s obzirom da i sam autor kaže, sam glavni junak kaže da voli Tarantina, a Tarantino je pisao scenario za Rođene ubice. Kako ste postavili te filmove koji se pojavljuju u samoj knjizi? Pa to je šta da kažem, da objasnim to glavnog junaka. Glavni junak je želeo da bude glumac kada je bio mlad i on je, zbog toga što je bio dosta terorisan od svojih roditelja, oni su želeli da on upiše ekonomiju, on je upisao ekonomiju i tako dalje. Sad, ali je to zadržalo, da ne pričamo, i ta veza
ta njegova, da kažem, ne piše nigde da moj glavni junak ima šizofreniju, ali vidi se da ima i ima to da on non stop predstavlja, da on čas je jedan gluma, čas je jedna osoba, čas je druga, i ta njegova uopšte veza sa filmom, i on, znači, kao mlad je išao da gleda filmove i kasnije. Sad sam ja, radnja ovog romana događa se 2019. godine, poslednja 2,5 meseca pred Novu godinu, 2020. Znači, tu je prikazano jedno strašno vreme, uglavnom je to Bulevar Kralja Aleksandra na ispred pijace Đeram se događa u Beogradu, ali film, ja nigde ne kažem da je 2019. mada na kraju romana postoji, pojavljuje se u Kini taj neka bolest od koje ljudi naveliko umiru, znamo da je u martu 2020. Došao COVID. Znači, prikazao sam i kroz tu crnu hroniku i uopšte kroz ta crna dešavanja, prikazao sam nešto strašno što se događa po Beogradu, to nasilje i zlo, a onda sam praktično uveo da će doći još strašnije vreme. E sad, filmovi koje se on pominje ide u Beograd, u beogradski bioskop su uglavnom iz 2019. Mm-hmm. godine. Svi ti filmovi su bili, znači, 2019. aktuelni, i ja nigde ne kažem, pošto on govori u prvom licu, u skazu, praktično govori tom svom prijatelju sa ratišta. Kad pročitamo čitav roman, vidjet ćemo da u stvari taj prijatelj sa ratišta je to njegovo drugo ja. On ne može da kaže ovo sad je 2019. ali na osnovu tih filmova, na osnovu toga što je Handke dobio nagradu te 2019. na osnovu te bolesti koja dolazi, znači ja sam napravio tako da čitalac u stvari zna da je 2019. i otprilike je to razlog zašto su ti filmovi uzeti. S tim što imam još 2-3 filma koja nisu iz 2019. on se poziva kad pokazuje onu fotografiju, kaže da liči na ove kauboje iz Voltera Hilla, i na njega je veliki uticaj odigrao film Vod Olivera Stona. Zašto film Vod? Da napravim prvo digresiju. Kroz čitav roman moj glavni junak razmišlja zašto je on otišao 2019. na ratište. Jedno je mogućnost da tera svojim mrtvim roditeljima inat. On u jednom, na samom početku kaže da je pucao u druge ljude, ali on u stvari nije imao neprijatelja. Otkako su mu poginuli roditelji, on nije imao drugih neprijatelja. Znači, jedna je mogućnost da tera roditeljima inat. Druga je mogućnost zbog toga što su ga na toj komisiji za odlazak u JNA odbila komisija da služi vojsku. Treća, zbog toga što je bio odbačen od društva, pa je hteo da bude deo mase, da bude deo nekog društva, da bude deo nekog kolektiva. A isto jedno, on je napustio taj ekonomski fakultet, kada ga je napustila, jedan je od toga da tu svoju prvu jedinu ljubav, Žanu, koja ga je napustila, i da je hteo da pogine zbog nesrećne ljubavi. Ali jedan razlog zbog čega misli možda je zbog toga da gleda film, zbog toga što je gledao sa Žanom prvi put film Olivera Stona Vod. A u Vodu glavni junak napušta, a to je inače autobiografski film, mnogo ima autobiografskog Olivera Stona, on je napustio fakultet i prijavio se da ide u rat u Vijetnam. I on je, kada je video, on je napustio taj fakultet, a na Terazijama je video ispred Beograđanke, video je jedan pult gde neki dvojica, trojica ljudi skupljaju dobrovoljce, i on je, setivši se, da, uz rakiju i uz muziku rodoljubivu, i on je setivši se i tog filma i svega toga prišao i rekao, jo, hoću ja da idem u rat. I to su sve razlozi, znači to je bilo 91. ovo je 2019. znači malte 30 godina on razmišlja neprekidno zašto je on uopšte otišao tamo.
Ja sada, s obzirom da smo se dogovorili da ćete i čitati, zamolit ću vas da, čisto da bi i ljudi mogli da steknu neki utisak o tome, da čujemo i jedan delić iz romana. Evo, s početka ću pročitati. Inače, rekao sam da je dosta taman roman, onako priča, samim tim što priča o nasilju, o crnoj hronici, o zločinima, o zlu. U romanu ima jedna svetla ličnost, a ta ličnost je Ira. To je jedna devojka koja se buni, koja demonstrira, koja ide sa svojim nekim pratiocima, koji nešto, koje se stalno piše grafite, čitav je Beograd njenim grafitima, pobunjeničkim, onako dosta anarhistično organizovana. I onda, u stvari, ovaj junak koji je, u stvari, da kažem, dosta bezosećajan, u stvari, ona je jedna od osoba koje se njemu sviđaju. A plus što ona dosta mu liči na tu njegovu Žanu, ja ću ja to pročitati, to njihovo poznanstvo. Upoznao sam zanimljivu devojku. Hodom me je podsjetila na Žanu, moju ljubav iz mladosti. Mene svaka lepa ženska osoba podsjeti na nju. Dugo mi je bronzana skulptura devojke koja se kupa u fontani ispred hotela Metropol izazivala ritmiju srca, jer mi je ličila na Žanu. O Žani sam ti dosta puta pričao, sigurno sam ti još na ratištu dosadio. Nepoznata devojka se spuštala od Liona, pa iznenada zastala ispred mene i oslovila me sa druže. Bila je sitna crvene kose sa alkom provučenom kroz nozdrvu. Odisala je čistoćom. Druže, hoćeš li da mi potpišeš peticiju protiv šunda? Upitala me je. Iza nje su stajala dvojica rahitičnih Bubuljićevih tinejdžera. Jedan je nosio naočare sa debelim staklom i izgledao potuljeno. Protiv šunda, ponovio sam. Klimnula je glavom. Hoću, rekao sam, i počeo da silazim sa hoklice. Ona me sa obe ruke pridržala za mišicu, bojala se da ne padnem i ne poginem pre nego što ispunim obećanje. Siguran sam da nije pomislila kako nameravam da pobegnem. Bilo je očigledno da ne oklevam. Ko bi Pepi propustio ukazanu priliku da se obračuna sa šundom? Dok sam uzimao papire i olovku, primetio sam da je nekoliko stranica već ispunjeno potpisima. Započeta akcija imala je veliki broj pristalica. Devojka mi je uz potpis zatražila i broj lične karte. Izvadio sam vojnu knjižicu, ni dan danas nemam drugi dokument, i prepisao broj sa druge stranice. Iz knjižice je na tri strane virila fotografija naše male dobrovoljačke čete. Izvukao sam je na trenutak i pogledao. Devojci se to izgleda nije svidelo, napravila je grimasu. Možda bih mogao nju da ubijem, prošlo mi je kroz glavu. Ta misao mi je bila prijemčiva. Probudio mi se osjećaj da bih tako izravnao račune sa Žanom. Ona dvojica pogorenih Bubuljićevih mladića nisu se ni pomerili ni govorili. Pomislio sam da su nemi. Upitao sam devojku kako se zove, odgovorila mi je Ira. Zaključio sam da je nadimak dobila po Irskoj republikanskoj armiji i to mi se dopalo. Kombuha je prešao na Dilana. Ne, sad, no, taj nekako njihov odnos podsjeća, kada pričamo o filmu, na obrnuti odnos koji je, na primjer, Forrest Gump imao sa devojkom u filmu, samo svu onu ljubav koju je Forrest Gump gajio prema toj devojci i prema dobroti, ovo je nekako potpuno iskrenuto. Pa dobro, ovo je nešto se upratilo, da. Sad, želeo sam da vas pitam, pomenuli ste to da na kraju dolazi COVID. Da li to na neki način znači da to jedno lično ludilo čoveka koji je postao takav kakav je zapravo pre svega zbog svojih roditelja, ali to je pokazatelj da zlo rađa zlo, jer on je maltretiran još kad je bio jako, jako mali. Sada to lično ludilo se nestaje, a dolazi jedno globalno potpuno ludilo. A dobro, to je, da, to su dva pitanja. On u stvari, da, ima taj problem, jedno od razloga zašto je on takav. Ja u stvari razmišljam zašto je zločinac postao takav kakav jeste. Jedan od razloga je i taj teror koji su roditelji imali prema njima, ali to nije jedini. Znači, da, on je imao i tu bolest koja je još kao tinejdžer, on je imao
ajde da kažemo, nigde ne piše se šta on kroz čitav roman imamo doktora Teodosića koji ga leči. U stvari on ima ozbiljno psihičko oboljenje. Znači, postoji različiti zašto je on postao takav kakav jeste. Ali što se drugog pitanja tiče, šta je O COVID-u, da dolazi jedno potpuno... A što se tiče COVID-a, pa ja sam, znači, kroz čitav roman sam, moj prethodni roman je govorio Sloboda govora i govorilo je se o stvari o medijima i o problemu koje danas imaju ljudi koji se bave novinarstvom i kako je teško ostati etičan u ovim vremenima. A sada sam prešao od Crnoj hronici i svemu tome i onda sam, znači, prikazao nešto strašno u ovom romanu, a onda sam na samom tom kraju, nisam se ja bavio COVID-u, to je samo u pola rečenice, ali u stvari dao sam nagoveštaj da i nad tim strašnim postoji i nešto što je, znači, pored toga što se događa to na bulevaru Kralja Aleksandra, događa se nešto strašno u čitavom svetu. Ma kako ste izabrali bulevar zapravo da bude pozornica svih ovih dešavanja? Veoma malo stvari se dešava van bulevara, dakle on kada sledi... Sve se događa u stvari, 90% radnje se događa ispred Pijace Đera. I oni flashbackovi sa ratišta, naravno. Da, i sa ratišta i tako. Pa, to su me pitali u Beogradu, kada sam imao promociju u Parobrodu, u kulturnom centru. Ja sam rekao da se nadam da će doći ponovo socijalizam i da će se deliti oni stanovi besplatni, pa da ja onako rezervišem nešto na bulevaru da zaslužim, pa zato pominjem često. Jer i u Slobodi govora sam isto, početak mog romana u Slobodi govora je bio na bulevaru. Ovaj isto se događa čitav. Pa nemam objašnjenje, nekako mi je se sam nametnuo. Na samom početku ja sam imao dva mesta i dvoumio sam se. Jedno je bio podzemni prolaz kod Zelenog venca i to i bulevar i onda sam razmišljao šta bi, gde bi više odgovarao. U stvari, onda sam zaključio da ipak bulevar je svetliji, dosta ljudi prolaze, onda različitih ljudi prolaze. Tako da ima nekako više je prosto iz mnogo razloga odgovarao bulevar i nekako se on mi se nametnuo i taj pijac. A sada, pored pomenute Ire, ima li mesto optimizmu zapravo, s obzirom da je poprilično mračan roman? Pa, teško. Ima ta Ira koja je neko ko ne pristaje na to sve, ali pošto su svi ti junaci u stvari ispred Pijace Đeram, znači tu je taj kombuha koji svira gitaru, ulični svirač i koji je usto narkoman, postoji taj prevarant Tamara, to je muškarac Tamara, postoji taj prosjak Drago, postoji, znači sve su tu neki ljudi sa margina, ta žena Miljana koja prodaje ručne radove, znači svi su ti ljudi čiji su životi dosta teški i čiji životi su skoro pa bezvredni i koji u stvari mnogi od njih stradaju i niko za njima ne brine. Čak i oni koji nisu, kao što je inspektor Vasović, za koga moj glavni junak u stvari odlazi s vremena na vreme i u stvari radi kao u stvari nosi podatke, kako da kažem, cinkari za policiju. Znači, čak i ti ljudi su u stvari svi neki nekako na margini i ne može se reći da tu ima nešto ohrabrujuće. Jedino je ohrabrujuće ta Ira koja ne pristaje na tako i ta njena skupina mladih ljudi koji nju prate. Kao i svake godine, organizatori su pripremili i brojne nagrade za posetioce na salonu knjige i grafike. Glavne nagrade, kao što ste i navikli, bit će uručene posle izvlačenja koje će biti organizovano poslednjeg dana salona knjige i grafike, dakle sledeće nedelje 14. februara, a vi sada pogledajte ko su dobitnici ovih dnevnih vaučera.
kao i svake godine na Salonu knjige i grafike imamo dnevne nagrade za naše posetioce, tako ćemo uraditi i na 25. Salonu knjige i grafike. Ove večeri izvlačimo 6 vouchera za kupovinu knjiga od po 1000 dinara na našem Salonu knjige i grafike. Prvu nagradu će dobiti Lena Ungarjanović, ne mogu da pročitam tačno ime, adrese je Pavle Krstić, broj 2, broj telefona 062727. Drugi voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike dobija Nemanja Ilić, broj telefona 061-101-22. Sledeću nagradu od vouchera od 1000 dinara dobija Julija Anđelkov, broj telefona 066-363. Još jedan voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike dobija Dimitrijević Janko, broj telefona 065-312-16. Sledeći voucher od 1000 dinara dobija Dana Adamović, broj telefona 061-6363. I poslednji voucher za večeras od 1000 dinara dobija Marija Manić, broj telefona 064-4607. Pozivamo dobitnike da dođu ovde u medija centru na samom salonu knjige i grafike, da podignu svoje vouchere kako bi mogli da kupe knjige. A već drugog dana Salona knjige i grafike organizovan je i tradicionalni Dečiji dan koji će biti organizovan i sutra. Aleksandar Janjušević se družio sa decom iz osnovnih škola, dakle iz osnovnih škola Vuk Karadžić i Sveti Sava. Novina je da će sutra se na Dečijem danu pridružiti i mališani iz svih opština Pirotskog upravnog okruga, tako da će sutra ovde biti i deca iz Babušnice, Dimitrovgrada i Bele Palanke, kao i naravno deca iz preostale dve osnovne škole iz našeg grada, tako da dosta razloga da i sutra dođete na sajam, ali vi sada prvo pogledajte kako je izgledao današnji Dečiji dan na salonu. I da makar pomislih, dobro je, staće, proleteše kraj mene nečije gaće. Prvi put u Pirotu i prvi put na salonu knjige i grafike. Pisac Aleksandar Janušević predstavio je pirotskim mališanima svoj 10-godišnji opus. Do sada 9 izdanja, dramskih tekstova, romana i poezije za decu. Ja volim njih, ajde da kažem, nekim smešnim pesmama, manje više smešnim, da ih uvedem u taj čarobni krug knjige i pesama za decu, i onda ja ne razmišljam unapred kako će biti. Put nas vodi sam, ali uvek ispadne dobro. Retko piše namenski, već po osjećaju. Prva pesma koju je napisao posvetio je svom detetu. Pišem kada mi se nešto desi, kada nešto vidim, kada nešto osetim, apsolutno ne postoji. Evo, pre neki dan sam napisao pesmu, u stvari kako nastaje pesma, i jednostavno to se toliko spontano desi da ja nemam uopšte odgovor na to kada, šta i ne postoje pravila, bar kod mene. Meni je prva pesma koju sam napisao, od koje je sve krenulo, nekako mi je najdraža. Ja sam opisao svoje dete koje je tada bila beba od 5-6 meseci, i nekako ako moram da kažem koja mi je najdraža pesma, to je ta, iz ta dva razloga. Ali jednostavno pišem po osjećaju, kažem kada mi se desi taj moment inspiracije, i jednostavno, a što se tiče neke rečenice, pa mislim da je nedavno moj izdavač, reklamirajući i najavljujući poslednju knjigu Deca su blago, napisao, to je citirao mene, gde sam rekao da decu uvodim u život, a starije vraćam u detinjstvo. Ovo je, kaže, dobitna kombinacija. Pirotski mališani uživali su u druženju sa piscem Aleksandrom Januševićem, očekujući nove pisce i idući salon knjige i grafike.
Na današnjem salonu knjige i grafike predstavila se i Sanja Domazet. Ona se predstavila knjigom Na kafi kod Šekspira, ali ona se u svojoj zaista bogatoj karijeri bavila još nekim velikim imenima svetske umetnosti. Mi smo iskoristili njeno prisustvo da pre početka promocije razgovaramo sa njom. Vi ćete ovaj razgovor moći da vidite u našoj sutrašnjoj hronici salona knjige i grafike, a ja vas naravno pozivam da i sutra posetite sajam. Tokom prepodneva, kao što sam rekao, dečiji dan, dolaze deca iz celokupnog Pirotskog upravnog okruga, a u 18 časova predstavlja se dobro poznato ime pirotskoj publici, Dejan Stojiljković, koji će predstaviti svoje novo delo. U pitanju je Nikola Tesla, pesnik nauke. Dakle, poslednja knjiga priča koju je pripremio Dejan Stojiljković, sve to počinje u 18 časova, tako da posetite i sutra sajam, a naravno pratite i hroniku salona knjige i grafike na programu regionalne televizije Pirot. Prijetno!